Cura je bila nervozna i znam da vam je mater servirala pir, ono, dva dana nakon zaruka. Dobro, nije baš sad dva. A ti si nešto napravio, ja? Stari, nama možeš reći, mi ti želimo pomoć, kužiš? Daj, Martina, ne možeš se zauvijek skrivat u mojoj ordinaciji, gukni više. Slučajno sam... Šta si slučajno? Matija me vidjela i zato se naljutila jer sam slučajno. Znači, slučajno. Šta? Dobro, slučajno, ajde, danas, šta? Lara i ja smo se slučajno poljubili. I Matija nas je vidjela i zato je utekla. Lara kao moja sestra Lara. Ljubio se s mojom sestrom. Da. Larom. I Matija nas je vidjela i sve je krivo skužila, nisam stigao objasniti. Nisam stigao objasniti? Šta joj nisam stigao Martina objasniti? Aj meni objasni! Kako bi ti njoj tija objasniti da ljubiš drugu žensku minut prije nek se oženit? Šta je tebi? Ti ne, ovo je, ja ne mogu, ovo je, ti nisi normalan. Ti nisi normalan, ovo je strašno. Ti si idiot. I ti si idiot profesionalni, ti si, brate moj dragi, talentiran za bit glup. Ovo ti, kako, zašto, odakle ti želudac, zašto? Aj sam daj neku uputnicu za ludaru, reći ima da sam puka i to je to. Moja Lara. Bog te, ubit će me macan. Ubit ću ja nju. Ubit će te macan? Znači tebe macan brine, a Matija ništa, jel? Ne, nevjerojatno. Nevjerojatno.